koleginice. Nataša, vi ste želeli repliku na izlaganje koleginice Jovanović, obzirom da ste pomenuti. Izvolite. Evo, odgovorit ću koleginici Jovanović, ali ujedno će to biti i dobar osnov da ministar shvati, kao i ljudi koji su pisali ovaj zakon o ime ministarstva, gde su pogrešili. Argumentacija koju je iznala koleginica i koju smo zajedno primetile je apsolutno ispravna. I da je to tako, govore i konkursi koje raspisuje Ministarstvo za kulturu, a tiče se scenske interpretacije u koju spada i opera kao posebna kulturna delatnost. I niste samo tu pogrešili, gospodine ministre, pun netačnosti i nedorečenosti je član 8. O tome će govoriti poslanici Srpske radikalne stranke i ja lično kada bude bilo razmatranje zakona u pojedinostima. Ovo je bila prilika, ako ste već ušli u izmenu i dopunu zakona, da apsolutno sve greške koje su nastale ranije i koje nisu bile ispravljene, bez da vam vaši saradnici, što je njihovo pravo, sufliraju, ali da opravdaju ono što je ovde ne u domenu, ja ne bih rekla, neznanja, već neke greške koje možemo da kažemo i tehničke prirode, ali suštinski sada to nije u redu. Imaćemo priču i o tome da je narodna igra samo deo folklora. Možemo da se složimo sa tim. Narodna igra je deo folklora, a vi ste narodnu igru definisali kao posebnu kulturnu delatnost. Dakle, ono što je opšte priznata kulturna delatnost u pojmovnom obliku, a da ne govorim o svim ovim aspektima o kojima je koleginica pričala, jeste takođe i opera kao posebna, a naravno i folklor kao širi kontekst koji je svakako morao da ima veću pažnju, a ja ću u svom obrazlaganju dati i dodatne argumente zbog čega, jer to je veoma važno i etno i kulturno i kakvo god hoćete nasleđe, ne samo srpsko, već i svih drugih zajednica koje žive u našoj zemlji. Zahvaljujem.